Zakasnili smo. Nismo valjda, čoveče. Pazi stepenice, pazi stepenice. Jao, nije valjda prošlo. Čekaj, zavežem petla, sad čekaj. Sad moraš ti da pevaš, ja te snimam. Čekaj, ba, nismo valjda zakasnili. Nemam pojma. Evo ga jedan, duže je počelo. Dobra je, tu smo. A ovo je lutajuća kamera. I ćao, smile, you're on candid camera. We are not candid camera. Šta je bilo? Šta sam sad uradila? Viš koliko sam prehlađena? E, nemoj samo da kijaš u nas, molim te. Pa gde ste, lutajuća kamera? Ste dobro? My friends from lutajuća kamera. A možemo da te poljubimo da prođe? To ste hteli samo? Samo to. Poljubac, poljubac, bolesti sam. Viki, da li si čula za nova pravila? Šta sam čula? Za nova pravila! Ne. Svaki član žirija lutajućoj kameri donosi kolačiće, ćevapčiće i slično. Jel da nisam čula za to? Dobro, to je neko novo pravilo, što da ne? Odo da se javim gospodinu Saši da ne bi dobila po ušima. Čekaj, tražim Saleta, ajde pustite me da prođem. Šta ih je večeras u žiriju, evo, da li imam mesta? Čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ma idem ja da zapeva, neću se najde. Kako je zapevao Žika, odmah obožavaoci oko njega na slikanju. Peva ko zveri. Daj čoveku autogram, Žiko. Šta kažeš? Autogram čoveku daj. Alo, vas bojica. Manite se Žike više, ajde kreće takmičenje. Evo krećemo, su takmičarke večeras. Ma kakve takmičarke, jao, s kim ja radim? Pa ko je? Takmičari su spremni i krećemo, ajde brzo. Bolje vas našli! Navijačice Nikole su ponele suncobrane! A, upekli reflektori. Da, mora da se bude spreman. Goran je lepo zapevo, njegovi su navijači premazani svim bojama. Širok osmeh bez zlatnog zuba. Tu je Gaša sa svojim najstarijim obožavocima. Čiča je u formi, vidi kako budira. Tako je, to su stare snage Granda. A ovo su malo mlađe, vidi kako on snažno drži ove suncobrane, svaka mu čast. Da, svi su bili lepi, mladi. I slatki dobro su pevali, i Miloš i Nikola. Će da glasamo. Tu je i Marko, zvani Pavarotti. A, tu je naš stari poznanik, ćao brate. Ćao. Zamisli da lutamo sa kranom po gradu. Trebali bi prvo u teretanu. Pevo je naravno i Aleksa Radenković. Ja, a vidi ovo što se odradio. Šta si ti pio, čoveče? Ništa. Nemoj da te vodimo sada na poligraf. Ma nisam. Vaš odgovor je lažan. Semafor nam jasno govori da je Aleksa Radenković osvojio najveći broj bodova po glasovima i izboru žirija. Kako, Sale, šta imamo? Pa imamo brojeve. Jeli, koji će broj da ispadne? Šta mi? Ja mislim sedmica, garanta. Prvi prolazi! Aleksa Radenković, bravo! Šta je taj pobednički ples? Da, kako ga igra ko ples do snova. Sale tu kao da je hladno, pa je seo u vruću stolicu. Prolazi Gaša, gde ćeš Gašo? Ode čovjek u publiku. Dalje ide Gora! Bravo! Kakva sreća! Spusti Sašu, pašće te čoveče. Stigli smo polako i do kraja, da vidimo ko će proći! Nikola Papuk! Bravo, tati, u zagrljaj! Bravo, Čale, mnogo si jak! Kad čujem ovu muziku, uvek imam tremu. Mnogo je napeto, srce radi, drma. Kaj uvek? Pun sam emocija. Ne mogu ništa. Jedva preživek, drugi put, opet do kraja. Najteže do sad, stvarno. Pa nije bilo, dobro. Vidimo se u januaru. Nema ovde zabušavanja. Nema. Nikad nije bilo. Uvek je bilo realno. Šta ćemo, jebiga? Idemo dalje. Mislim da nisam pogrešila ni u jednoj proceni. Snežo, pozdravljate lutajuća kamera. Hvala, ja pozdravljam lutajuću kameru i samo tako nastavite, divni ste. Veliki pozdrav od nas, odnosno mi dalje da lutamo. Vidimo se ponovo sledećeg ponedeljka.